Jesi bre ti vidio kecmane kako nas je ovo malo prijatno iznenadila, čoveče? Prosto ne mogu da verujem da je tako pametno prelomila, čoveče. Mi mislili srebro ovo, srebro ono, srebro ispade bre, igraš broj jedan. Igraš broj jedan bre, čoveče. Kevu rođenu bre i rodbinu ima da je zamotala bre u crno. Da li je bre ona normalna bre? Pa s kima ona misli bre da se zajebava bre? Ej, pa ima crno ispod noktiju da je ovadi bre na tenale. Gledaj!